Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1128. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Da li opet paradajz iz uvoza ugrožava domaću proizvodnju? Gde u Beogradu možete kupiti sveže kravlje i kozije mleko? Čemu ove sezone mogu da se nadaju vinogradari? Koje seosko-turističko domaćinstvo u okolini Gornjeg Milanovca ovog leta morate da obiđete? Vlada Srbije donela juče zaključak da Republička direkcija za robne rezerve izvrši kupovinu do 200.000 tona merkantilne pšenice roda 2023. godine po ceni od 25 dinara plus PDV, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Kupovina merkantilne pšenice obavljaće se posredovanjem produktne berze Novi Sad, a prednost prilikom prijave imaju fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih porodičnih gazdinstava, navelo je resorno ministarstvo. Minimalna količina merkantilne pšenice koja se kupuje od jednog aktivnog registrovanog poljoprivrednog porodičnog gazdinstva je 10 tona, a maksimalno 100 tona, ističe Ministarstvo poljoprivrede. Javni poziv za premiju za mleko za drugi kvartal, koji je raspisan, trajaće do 3. avgusta 2023. godine, navodi se na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Kako se dodaje, potrebno je da svi mlekari, sakupljači mleka, kao i poljoprivredni proizvođači, obrate pažnju na popunjavanje kompletne dokumentacije kako bi svaki učesnik u lancu bio vidljiv. Prijave za premiju za mleko se podnose kao i do sada preko mlekara, a postoji mogućnost neposrednog prijavljivanja primarnih poljoprivrednih proizvođača. Kako navodi Ministarstvo poljoprivrede, premija po litri predatog mleka je povećena i za ovaj kvartal iznosit će 19 dinara. Veterinarske službe u Srbiji obavile su oko 290.000 aktivnog nadzora kod domaćih i divljih svinja. Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede sprovodi nadzor na gazdinstvima sa svinjama prema planu u kontinuitetu, kažu u ministarstvu, i dodaju da se osim aktivnog i pasivnog nadzora kod domaćih svinja sprovodi i monitoring na afričku kugu kod divljih svinja u celoj zemlji, osim na području koje je proglašeno zaraženim, gde se sprovode mere u skladu sa rešenjima za suzbijanje bolesti. Za uginule i ubijene svinje predviđena je puna finansijska nadoknada vlasnicima životinja po hitnom postupku. Topla zima, pa period gotovo monsunskih kiša praćenih hladnim vremenom. I na kraju velike vrućine i temperatura blizu 40. podeoka. Ovako ukratko možemo upisati 2023. godinu do sada, a sve ovo znači da je i bilo jako izazovno proizvesti gotovo svaku poljoprivrednu kulturu. Nijedna vrsta nije imala idealne uslove za razvoj, a u okolini Milutovca, predelu poznatom po zasadima vinove loze, vinogradari nemaju mnogo razloga za smeh. Ili možda neki od njih i imaju. Trstenik se u istoriji retko asocira sa vinogradarstvom i vinarstvom. I zaista, možda su u neka davna vremena ovde druge proizvodnje bile zastupljenije, ali poslednjih decenija uzgoj vinove loze je preuzeo primat. Blago zatalasana pobrđa, klima blagotvorna za vinovu lozu, idealan broj sunčanih sati i zemljište kvalitetno za uzgoj grožđa, učinilo je da se u ovom kraju Srbije iz godine u godinu povećava broj zasada pod vinovom lozom, a gospodin Zoran Dodić iz sela Milutovac, jedan je od proizvođača koji je shvatio kakav potencijal leži u ovoj proizvodnji. Pa slušajte, to narod od navek se bavio tim sa vinogradima i ima dosta, mislim, nego što je dosta domaćinstva izumrlo i dosta je smanjeno, znaš, smanjena radna snaga, nema radna snaga, nema narod, dosta kuće se pozatvaralo, stare domaćinstva i batalili su da rade, ima dosta vinograda u prosjeku. Pa je idealna zemlja za vinograde, to je vinogradarsko područje. Imaju ovi drugi zasadi, voćeva, većinom su vinogradi. Pa ovde ima negde oko 3,5 hektara pod vinogradom. Parcela je cela 360, 370, 3,5 hektara je pod vinogradom. A ima i stone i vinske sorte.
to one sorte su malo skuplje, mora malo da ga udecuješ, da vjeraš na pijac, da trajiš kupca, da ovo, a ovo se bere redom. Prodaje se vinarijama ali i rubinu, znači zavisi kako ispadne kupac. Lakše je vinsko nego stono, razumiješ? Mnogo je lakše. Vinova loza kao kultura voli što više sunčanih sati i više joj prija sušna nego kišovita godina. Zbog toga ove sezone nije lako bilo izboriti se sa brojnim problemima koje je kiša zadavala vinogradarima. Pa za ovo je smrt za nas kiše jer kaže da je palo 230 litara po kvadratnom metru na teritoriji Milutovca ove godine. A to je nenormalno baš. Više je palo nego 2014. Mnogo je bolja sušna godina nego kišna za sve. Za vinovu lozu je smrt kiša. Pogotovo sada, evo vidite kakva je temperatura, evo vidite sada plače malo kiša, na mokar list, to je zaraza, ne daj Bože. U šali na terenu proizvođači pričaju da su ove godine imali tek dve kiše, ali obavezno dodaju, jednom je padala 10 dana, a drugi put dve nedelje. Stoga u tefterima i glavama uzgajivača vinove loze 2023. godina zamenit će negativna sećanja koji je do sada sa sobom nosio pomen na 2014. godinu kao najtežu ikada što se tiče proizvodnje vinove loze. Pa ova godina je bila mnogo izuzetno teška, mi smo do sad imali 9 tretiranja prskanja, a na sušnu godinu bi se to prošlo sa 5 do sad. Eventualno možda još 3. A do sad, za dalje, šta će da bude, će da vidimo. Radili smo tretiranje na 5 dana da bi ga održali. Ipak dobri domaćini i ljudi koji se ne predaju i u ovoj izuzetno izazovnoj godini imaće rezultate za ponos. Jedan od njih je i naš domaćin, a stanje u njegovom vinogradu govori za sebe. I po blatu i između kiša uspeo je nekako da uđe u svoj vinograd, a to veliki broj njegovih kolega nije uspeo. Ova godina je bila izuzetno teška. Bila je mnogo kišovita i mnogo je loša bila za da se održi vinograd. Mi smo nešto uradili i po lošem vremenu i po kiši i sve. Uspeli smo da smo ga doterali u neku normalu. Za sad je dobro. Vidite i sami kakvi su grozdovi. Znači nema kvara, nema ništa. Nadamo se da će da ga izdržimo do kraja, da ga doteramo do berbe da bude dobro. Gospodin Dodić bavi se uzgojem i vinskih i stonih sorti. Sve što proizvede plasira u lokalu, bilo na tržnicama širom Trstenika i Kruševca ili lokalnim vinarima. Gledajući kako mu čokoti izgledaju posle prolećnih kiša, bit će velikog posla i prilikom berbe, a prinos, kako nam je i sam rekao, obećava. Sada sledi malo lakši deo proizvodnog ciklusa. Uglavnom leti nema velike bojazni od udara bolesti, pa nam se čini da gospodin Dodić 2023. godinu možda i neće pamtiti toliko po lošem, kao njegove kolege, koliko po činjenici da pravi izbor preparata i upornost u radu može da donese ogromne benefite i u najtežim godinama. Evo vidite šta nema, pogledajte, snimite grođe, super, grozdovi su dobri, nema trul, nema propadanja, nema ništa, nema plamenjače. Za sad, a dalje će da vidimo. Mislim da smo izgurali za ovu godinu. Solidan je rođ, a mislim da ima količina dobra i da će dobro da bude do kraja. Sad će da vidimo kako će da to jesen da se održi. Da ne budu neke nevreme i to, da stigne do berbe pa ćemo lako. Selimo se u povrtarske vode, ali raspoloženje proizvođača je slično kao i u svetu vinogradarstva. Naime, povrtarska proizvodnja godinama trpi jake udarce zbog uvoza robe iz inostranstva, a čini se da najiskusnijim proizvođačima to iz godine u godinu najviše i smeta. Uostalom, poslušajte priču gospodina Nikolića iz sela Mačkovac kod Kruševca, koji skoro 30 godina proizvodi povrće. Jedan od najturbulentnijih perioda u istoriji naše države bio je kraj prošlog i početak ovog veka. Naime, sa raspadom stare Jugoslavije počeo je i raspad svih velikih firmi koje su zapošljavale hiljade radnika, koje su bile ponos nekadašnje države i koje su hranile ogroman broj porodica.
Prva petoletka za Kruševačko-Trstenički kraj je predstavljala firmu za ponos. Ta fabrika je čak i u svetskim okvirima bila za poštovanje. Radila je delove za Boeing, ali i u ovoj firmi je sudbina bila zapečaćena raspadom Jugoslavije. Radnici koji su brzo spoznali pravac u kome je ova firma krenula, uspeli su na vreme da iskoče iz voza koji je isklizavao sa šina. Nisu se godinama patili i gomilali mesece bez plata, te su rešili da započnu sa privatnim biznisima u kojima će zavisiti direktno od svog rada. Jedan od onih koji su imali dobar njuk bio je i gospodin Mile Nikolić iz Mačkovca, koji je rešio da zaplovi po vrtarskim vodama. I čini se da je tada doneo jednu od najboljih životnih odluka. Tad su bile pare. Kad smo mi kretali sa malim plastenicima, 5,5 puta 25, to su bile pare u to vreme, pre 30 godina. Ovo je samo vodu vari, vodu ladi. Manje je bilo proizvodnje, manje je bilo uvoza i zbog toga. U povrtarski biznis gospodin Nikolić ušao je sa svojim bratom. Izbor je pao na ovu granu agrara zbog sigurnosti posla, ali i zbog činjenice da se u povrtarstvu najkraće čeka na vraćanje uloženog. Ipak, od početka je bilo jasno da Nikolići ne žele da improvizuju proizvodnje, već da maksimalno ulažu u kvalitet, te su od samog starta bili prepoznatljivi kao proizvođači za primjer. Pa tu sam našao sebe kao, eto, malo je isplativo, pitaj Boga da li je isplativo ili nije, ali jednostavno našao sam se tu, u tom poslu. S obzirom da radimo ja i brat zajedno, imamo na površinu negde oko 7000 kvadrata, na toj površini uzgajamo paradajz, tikvice i zelenu salatu. A ima ukupno 19 tunela na površini 7000 kvadrata, ima 11 tunela površine po 320 kvadrata, ima jedan objekat 1200 kvadrata i ima dva objekta po 600 kvadrata u ukupnoj proizvodnji. Što veći objekat, lakša proizvodnja. Proizvođači za primer su ostali i dalje, a to nam je bilo jasno kada nam je jedna priznata svetska kuća za proizvodnju sredstava za zaštitu bilja saopštila da ćemo baš u Miletovim plastenicima snimati kadrove za njihove kataloge i reklame. Naime, godina 2023. bila je jako zahtevna. Velika vlaga omogućila je idealne uslove za razvoj bolesti u paradajzu, botritis je vrebao konstantno, ali 15 dana pred start berbe kadrovi govore sami za sebe. Listovi i plodovi bez bilo kakve tačkice, zdravi, jarko zeleni, a prve procene su i da će prinos biti izuzetan. Sezona je bila mnogo teška. Mnogo teška zbog vremenskih prilika i ostalo, vlažnost vazduha i ostalo, boleštine su harale, ali zahvaljujući Syngenti i njihovim preparatima, eto, uspjeli smo da ovo dovedemo do ovog stepena. Stvarno da su biljke u kondiciji, zdravlje i tako. I kada uložite sve, kada biljkama poklonite poslednje atome snage i kada dobijete ovakav kvalitet, jasno je da su očekivanja što se tiče zarade isto tako ogromna. Ipak, tim delom, naš sagovornik je potpuno razočaran. Da vam kažem, zaradom nisam zadovoljan. Iskren da budem, sa proizvodnjom što se tiče biljaka jesam zadovoljan, ali sa zaradom nisam zadovoljan. Govorim vam iz tog razloga što cene mnogo osciliraju. Nisu to neke cene stalne, da ti znaš, recimo, ako je paradajz primer radi 50 centi ove godine da ima cenu, radit ću paradajz. Ako nema, ne odgovara mi, neću. Ili obrnuto. Bez obzira, neki proizvod koji ima konstantnu cenu preko cele godine, ti se opredeliš, radiš i znaš zašto radiš. Ima za hleba, za kiselu vodu, ima dovoljno. Pa nije valjda došlo. Pa kako? Pa ja vam kažem iskreno, stvarno, ne možda bude paradajz 20 dinara. I Ministarstvo poljoprivreda pusti uvoz iz Holandije, iz Belgije, iz Albanije, Makedonije i oni s tim stimulišu proizvođače iz Albanije, Holandije, Belgije, Makedonije. Umjesto da stimulišu svoje proizvođače na našim terenima, oni stimulišu strane proizvođače. To je činjenica, nema šta. Pa stiže pre naša, ali ima i kad naša roba stiže, oni vrše uvoz. Pa spušta cenu, dovoljno da uđe 10 šlepera u Srbiju, evo dovoljno, puta 20 tona, 200 tona paradajza. Umjesto taj paradajz da izađe iz Srbije, po marketima, radnjama i ostalo, naš domaći ulazi strani paradajz. Paradajz je nosilac proizvodnje u domaćinstvu Nikolića, a sa ovom kulturom svake godine je sve veće razočarenje. Cijene ne opravdavaju uloženi trud, ističe ovaj povrtar i dodaje sa kojom cijenom bi realno svaki njegov kolega bio zadovoljan. 120 dinara da bude prodajna cijena, realno bi bilo u odnosu na troškove proizvodnje. Ali konstantno, ne ide iz tačke u tačku, jedan dan da bude 20 dinara, pa prođe 5 dana bude 40, pa prođe 7 dana bude 60,
pa kad se to očisti, da bude 120. I šta sa 20 dinara može jedan proizvođač da radi? Nema ni za onu vodu što je polivano, a kamoli za prihranu i ostalo, zaštitu i to ostalo. I kao što ste čuli, nekontrolisan uvoz minira domaću proizvodnju povrća, te izaziva probleme sa plasmanom velikom broju proizvođača. Na sreću, naš domaćin na osnovu svog imena i činjenice da je već nadaleko poznat po kvalitetu svoje robe, uspe da plasira povrće bez mnogo problema. Ali najviše mu smeta situacija da ulazi u sezonu, pa sad i u berbu, ne znajući čak ni približno sa kojom cenom može da računa. Moja budućnost za 5 godina u, da, u ovoj proizvodnji da toči kamile, sveska, lupi na gomilu i prodavu otak. Pa nije vada toliko loš. Pa jeste, ja ne mogu da radim više. Sin, njega to ne interesuje, on ne bi bio doktor nauka da radi ovaj posao, to mu nije trebalo da doktorira. Čerka i ona isto kapetan u policijskoj upravi u Kruševcu. Mislim, šta, supruga penzionerka, šta meni treba? A bolje da prodam ja ovo i moj brat koji smo pravili, nego da prodaju naši. Teraj to samo da ne vidim, ne košta ništa. Lako, mi će dozvati neku paru, da idemo za trošak i to je to. Nadamo se ipak da dotle nije došlo i da je ova izjava samo posljedica velikog trenutnog nezadovoljstva, ali bez utemeljenja u stvarnosti. U rubrici Vremeplov idemo 2 godine unazad i prisjećamo se reportaže koju je naša ekipa snimila takođe u julskim toplim danima. Prisjećamo se ove reportaže zato što je izazvala ogromno interesovanje usled jasne izjave glavnog protagoniste ove priče da je uzgoj špargle jako isplativ biznis i da se zarade kreću i do 20.000 evra. U narednim minutima Farme podsjetit ćemo se i zbog čega taj proizvođač ne odustaje od svoje tvrdnje. Da smo gospodina Dragomira Ivanovića pre nešto jače od 10 godina sreli, sigurno ne bismo pričali o poljoprivredi. Kroz osmeh nam reče već pri upoznavanju da sve što je znao o agraru bilo je ono što je video i čuo na nekoj od beogradskih pijaca tokom kupovine namirnica. Međutim, kako to obično i biva, život piše romane, a njegov je pre jedne decenije došao do poglavlja koje je glasilo bekstvo u slobodu, bekstvo iz Beograda. I na sreću sve što je tražio pronašao je na jednom mestu, u banatskom Brestovcu. Kupio sam malu vikendicu, staru jednu kućicu koju sam ja posle dogradio, uveo vodu, kuhinju, kupatilo, a onda sam, kao što se može videti, dograđivao razne tremove pa razne objekte i onda krenuo da gajim bilje. Ali bilje ne kao jednu sortu, jednu kulturu, jednu vrstu, nego onako masovno. Da bih imao za svoju porodicu voće i povrće zdravo, kako je danas uobičajeno da se kaže, neprskano i odgajeno mojom rukom. Novu životnu avanturu naš domaćin oberučki je prihvatio i sezone u sezonu dobro isplanirano menjao kulture na imanju. Kad sam kupio ovde, bile su standardne kulture voća. Jabuke, kruške, šljive i poneki orah, eto, to je bilo tu. Međutim, to je već bilo staro i ne samo što je bilo staro, nego, nažalost, jabuke ne mogu bez velikog prskanja, šljive i tako dalje, a ja hemiju ne volim ovde u mojoj bašti. Ovde je u suštini princip jedne biljne zajednice koja se organski održava. I druga stvar, ja sam krenuo sa biljkama koje su ređe. Recimo, od voća, jošta, goji, od povrća, tomatilo i špargu. Špargla je moja miljenica i od špargle mislim da napravim i jednu dobru priču, ne samo za sebe, nego za mnoge ljude u Srbiji. A zašto je baš špargla postala kraljica njegove proizvodnje? Špargla ima latinski naziv Asparagus officinalis, što znači da je lekovita biljka. A ja pišem knjigu Špargla, Asparagus, hrana, lek, afrodizijak. A šta to znači? Lekovita svojstva špargle su veoma, veoma poznata. Prvi koji su od mene tražili špargu tvrdili su da leči kancer. Proučavao sam, nema dokaza da leči, ali ima dokaza da je dobra prevencija. Međutim, ona je jako dobra za bubrege, za organe za varenje, prebiotik i probiotik.
za pankreas, pomaže u regulisanju šećera. Super hrana za spermatozoide, znači povećava mušku plodnost. Onda je dobra hrana za trudnice i za dojilje, jer ima folnu kiselinu. Ima malu količinu kalorija, a veliku količinu vitamina, tako da je odlična za razne dijete. Hrana je, špargla je hrana bogatih ljudi, zdravih ljudi, sportista, ljudi koji žele dugo i zdravo da žive. Zbog svega rečenog, jasno je zašto je špargla sve popularnija i traženija. A nas je interesovalo i kakvi su uslovi za njen uzgoj u Srbiji. Mi u Srbiji imamo idealne uslove za gajenje špargla. Imamo dobru zemlju, imamo dovoljnu količinu padavina, imamo prave temperature za uzgoj špargle i nemamo previše hladne zime koje bi oštetile. Pri tome je špargla sama po sebi veoma otporna biljka. Ova moja špargla koju ste snimali, ona je izdržala temperature minus 23, minus 24 i izdržala je temperature plus 42. Dobro podnosi grad, jer šparglu grad bukvalno ne može da uništi. Ona je i sa ekonomskog aspekta jako isplativa biljka. Stiže prva u proleće. Znači, špargla se bere uglavnom na našem prostoru od početka aprila do kraja maja. Znači, taj period berbe traje od 60 do 80 dana, kako kad. Ali sa druge strane, to je već period kada vi nemate, još nije stiglo povrće ni iz plastenika maltene. Zbog visoke cene na tržištu, recimo zadnjih godina u mega marketima je od 10 do 15 evra kilogram bio. Nije teško ostvariti cenu, kupaca ima. Znači, ona je biljka koja vam jako brzo daje dobar rezultat finansijski, a sa druge strane, vi od maja već imate slobodnu radnu snagu za sve druge poslove, jer ona više do zime praktično nema mnogo posla. Oko nje je prihrana i u proleće i u jesen. U zimu treba samo da se ta stara paprat koja će se osušiti ukloni, eventualno da se zagrne zemljom malo radi zaštite i to je sve. U proleće je borba protiv korova. Sad, ta borba protiv korova na malom gazdinstvu kao što je moje može da se radi mehaničkim putem, znači plevljenjem, okopavanjem i tako dalje, a na većem prostoru verovatno mora da se primenjuje određena hemija, herbicidi. Naš domaćin prodaje sadnice špargle i trudi se da ih proizvodi kontinuirano tokom cele godine. Imamo dve vrste sadnica. Jedna su sadnice golog korena koje se sade u periodu mirovanja, to je zimski period. Znači, to počinje negde novembar pa do februara, marta. I živi rasad, kao rasad paradajza što posadite, on praktično može da se sadi cele godine, mada ja ne preporučujem juli, august. E sad, u svetu se uglavnom prodaju sadnice golog korena u periodu mirovanja. Zato što je proizvođačima sadnica to mnogo lakše. Oni izvade traktorom te korenove, stave u hladnjaču i prema porudžbinama isporučuju. A ja prodajem žive sadnice zato što su nama svi potrošači, svi ljudi koji će ih posaditi blizu. I on je posadi za dan, dva ili tri i imamo prijem 100%. Ja garantujem svojim kupcima sadnica prijem 95%. Potencijal tržišta ogroman. Po nekoj mojoj proračunima, ispitivanju tržišta u Srbiji, postoji tražnja koja neće biti zadovoljena sljedećih 10 godina. Jer na srpskom tržištu nema velikih proizvođača. Ako vam kažem da bi sa hektara šparglje profitabilnost bila od 15 do 20.000 evra godišnje, da pritome ona traje 20 godina, znači kao voćka, i da pritome najveći poslovi su borba protiv korova i berba, onda zaista nema razloga da se šparglja ne gaji u mnogo većim količinama. Ima nekoliko proizvođača u Srbiji, najveći za koga ja znam je blizu Kragujevca i oni koliko znam izvoze većinu te šparglje. Ove zadnje dve godine, kako je COVID prisutan, meni svu količinu šparglje koju ja i kupci mojih sadnica možemo da proizvedemo, rezervišu nekoliko meseci unapred. Gde je tržište? Pijace. Na pijacama ona ima neku standardnu cenu oko 1000 dinara na tezgi. Onda restorani. Beogradski restorani koji imaju mnogo stranaca,
čak i francuski restorani ne mogu da ponude potrošaču špargu jer nemaju dobavljača. I sledeći problem na našem tržištu je špargla koja stiže iz Perua, Meksika, iz Španije, čak i iz Italije, nije sveža, nije prva klasa. Špargla, za razliku od većine povrća, 5 puta brže gubi svoje hranjive vrednosti. Znači, do 7 dana i ona više nije hranjivo dobra kao što bi bila tek ubrana. Prema onome što ste čuli, mesta za nove proizvođače i te kako ima. A ukoliko do sada niste bili sigurni da je to posao za vas, poslušajte ipak još malo gospodina Dragomira. 1000 špargli za budućnost. To je neki moj projekat za mala gazdinstva, gde na 10 ari od 1000 korenova špargle može da se dobije oko 500 kg ploda. 500 kg ploda sa minimalnom veleprodajnom cenom od 5 evra je 2500 evra. Troškovi godišnji su oko 500 do 700 evra. Dakle, gazdinstvo može da obezbedi za svoje potrebe sa 10 ari sve račune da plati u toku godine, što, priznaćete, nije malo. I druga stvar, ono što je sigurno, za razliku recimo od trešnje koja možda smrzne ili od kajse i tako dalje, špargla bukvalno ima siguran rod. Nju ne može da uništi ni grad, ni mraz, ni tako dalje. Pored špargle, naš domaćin ima još jednog favorita, ovog puta u voćarskoj proizvodnji. Smokva je moja velika ljubav. Prvo zato što je volim jesti, a druga stvar što je plod zahvalan za sve. Od konzumne smokve, preko sušenja, preko pekme za džemova do rakije. Ako mi Bog da zdravlja, ove godine ću da probam da pečem i rakiju od smokve. To smo nekad mi koji pamtimo pili u Dalmaciji. Iako je poznato oko 300 sorti smokve, gospodin Dragomir nije imao dileme za koju će se opredeliti. Ja gajim smokvu koja je crna ili ljubičasta, i koja se pojavljuje pod raznim nazivima. Zovu je Turska Brown, zovu je Italijani nekim svojim imenom, zovu je Francuzi Bordoska smokva i tako dalje. Ali u suštini to su varijeteti koji su jako bliski. Ona je nešto sitnija, veoma, veoma ukusna i pogodna za sve vrste prerade. Pri tome smokva je lekovita. Pre neki dan mi je čovek pričao da godinama pije čaj od lista smokve protiv dijabetesa. Da mu jako pomaže. Ono mleko iz smokve, kad se otkine list, uklanja kurje oči i bradavice. I tako dalje, i tako dalje. Znači, smokva je također izuzetna biljka. Smokva ima neverovatnu osobinu da rađa na jednogodišnjem izbojku. Znači, na grani koja je ove godine krenula, ona će da rađa. To u suštini ni jedna voćna vrsta ne rađa. Svaka voćna vrsta malte ne rađa na onoj lanjsko ili nakon 2-3 godine i tako dalje. Tako da kod smokve posebno rezidva je složena jer ona je veoma, veoma bujna voćka. Ali sam to video kod Japanaca. Oni rigorozno porežu zimi smokvu i ono što iduće godine izbije letorasta, oni puste da izraste i to prorede i ono malo što ostave ima vrhunski rod. S obzirom da sa smokom očigledno nema proizvodnih problema, a ni kada dođe vreme za prodaju glava ne boli, jasno je zbog čega u svetu voćarstva ona miljenica našeg domaćina. A kako se našoj priči u Banatskom Brestovcu bliži kraj, upita smo gospodina Dragomira šta mu je ova životna avantura donela. Najveći benefit koji ja ovde imam je u zdravlju, i psihičkom i fizičkom. Znači, ta umerena fizička aktivnost je veoma dobra za mene. Kao što se vidi, ja sam u cvetu svoje starosti, tako da niko od nas ne može mnogo da planira koliko će to da radi. Ali bi mi bilo veoma drago da neka od ovih znanja ostanu i mojoj deci, i mojim poznanicima i generacijama koje dolaze. Jer, recimo, sorte špargle sam ja jedini ispitivao na ovom prostoru. Ili, recimo, smokve. Neke stvari i neka dostignuća koje sam napravio, mislim da će jako koristiti budućim uzgajivačima. Klimatske promene, svi ih pominjemo, klima se tako promenila da mi ovde možemo gajiti i takve vrste, smokvu, kivi i tako dalje, i tako dalje. Recimo, ja tu imam goji, imam i tomatilo, imam batat, imam mnogo toga i još uvek eksperimentišem i učim.
I upravo to je ono što našeg sagovornika čini vitalnim i spremnim za nove pobede, a da će ih uskoro još biti, sigurni smo. Zato već sada zakazujemo novo druženje sa njim i čekamo vesti o proširenju ovih do skoro nesvakidašnjih kultura za naše podneblje. Malo je danas onih koji žive u gradovima, a imaju tu sreću da su im ostave pune domaćih proizvoda koji redovno stižu od rođaka sa sela. A još je manje onih koji imaju uvek sveže, punomasno, tek pomuženo mleko da ponude svojoj porodici. Da to više ne bi bio luksus pojedinca, ti pravih srećnika, pobrinuo se jedan bivši sportista. Kako? Otkrivamo vam u reportaži koja sledi. Kada ste poslednji put probali mleko koje je tek stiglo sa neke farme? Kada ste poslednji put pili ono pravo punomasno mleko uz koje ste se uspavljivali kod bake na selu? Sigurni smo da ako živite u gradovima, a naročito Beogradu, da ste odgovorili odavno ili se više i ne sećate ukusa tog mleka na koje smo mislili. E pa, za sve vas mi imamo sjajnu vest. Od 1. jula više ne morate da evocirate uspomene. Zahvaljujući entuzijazmu i angažovanju bivšeg rukometaša Marka Krsmančića, na dohvat ruke vam je sveže kravlje i kozije mleko na opštini Novi Beograd, tačnije na Bežanijskoj kosi u objektu Ideja Super, i to na prvom mlekomatu u glavnom gradu. A kako je protagonista ove priče uopšte rešio da Beograđane obraduje tom zlata vrednom sirovinom, upitali smo ga na početku razgovora. Ja sam se bavio skroz drugim stvarima u životu. Bavio sam se profesionalno sportom praktično celog svog života. I onda sam jedan period svoje karijere proveo u Austriji, gde sam video ovaj koncept prodaje mleka. I bukvalno sam na putu do treninga jednom probao to mleko i shvatio da je ogromna razlika u odnosu na mleko koje kupujemo u prodavnici. Tad mi se prvi put javila ideja da bi takav neki koncept mogao da prođe, odnosno mogao da bude uspešan i u Srbiji. Marko nam reče da se ta ideja žargonski rečeno dugo kuvala, skoro deceniju. A kako se njegova igračka profesionalna karijera bližila kraju, tako je sve intenzivnije razmišljao da bi upravo ovo moglo da bude njegova naredna poslovna avantura. Da bi u njoj uspeo, prvo je morao da obezbedi ono najbitnije – samu sirovinu. Tako je, to je po meni osnov svega i to je ono što je u stvari bilo onako najveći izazov, rekao bih, pored lokacije za Beograd, da se obezbedi sirovina koja je kvalitetom odgovara potrebama tržišta. I mislim da smo u tome uspeli. Imamo sjajnu saradnju sa farmerima sa kojih mleko dolazi i oni su isto zaista sjajni ljudi i prepoznali su u nama želju i iskrenost da to stvarno bude nešto na duže staze. I za sada zaista imamo sjajnu saradnju i siguran sam da će tako biti u budućnosti. Sada kada znamo odakle mleko stiže, red je da upitamo ono što intrigira mnoge, posebno kada su ovako topli dani. Kako se osigurava ispravnost mleka? Ceo proces u suštini smo zatvorili i napravili smo hladan lanac kako mleko bi bilo 100% ispravno kad dođe na mlekomat. Higijena je nešto čemu stvarno posvećujemo puno pažnje, ne samo u samom transportu, već i pre transporta, kad govorimo o čistim kantama, o održavanju automata i tako dalje. Tako da verujem da ne verujem, nego siguran sam da mlekomat može da dođe samo mleko najviše kvaliteta. Mi smo imali iskustva i pre malo što se tiče, da smo krenuli iz Novog Sada, tako da smo videli gde su, ajde da kažemo, te tačke na koje treba obratiti pažnju i zaista nikad nismo imali problem sa higijenom. Ono što je jako važno da se mleko menja redovno, reč je o sirovom mleku i zbog toga mi moramo da ga menjamo redovno i to je ono osnov svega. Pored toga je taj hladan lanac koji sam već pomenuo i samo održavanje automata i posuda u kojima se to mleko prevozi. Mi smo zatvorili taj proces i za sada nemamo nikakvih problema.
S obzirom na činjenicu da je u pitanju sveže mleko, preporuka je da se pre konzumacije prokuva, a onda uživajte svim čulima. A kada smo već kod uživanja, upitali smo Marka šta to ovo mleko koje stiže direktno sa farme čini posebnim. Pre nego što smo pokrenuli uopšte ovu priču, ja sam puno razgovarao, imao sam prilike da razgovaram sa tim farmerima u Austriji i u Nemačkoj, jer sam živeo na tom podneblju i kad god sam razgovarao sa ljudima koji kupuju to mleko, svako mi je rekao istu reč, bukvalno, zato što nije isto i zato što je jednostavno bolje. I sad nama je, mi smo tražili pravu reč kako da to objasnimo i onda smo došli na jedan izraz koji kaže pravo mleko. Znači, to mleko uopšte nema, bukvalno ne prolazi nikakve procese prerade, samo se ohladi i filtrira, mora da se filtrira, naravno, neka trunčica da ne ostane ili tako nešto, i hladi se i to je to, apsolutno, nema nikakve procese kroz koje mleko prolazi i ljudi to sigurno mogu da osete odmah i po ukusu i po kvalitetu samo. I kada je sama ambalaža u pitanju, otišlo se korak dalje na veliko zadovoljstvo mnogih od nas. Mnogo ljudi je tražilo mleko u staklenoj ambalaži. To je nešto što takođe ne postoji, da kažem, na tržištu. Mi smo želeli da uradimo i to, otišli smo korak dalje i imamo na našim automatima koji su, to su dva odvojena procesa, znači kupovina flaše i kupovina mleka. S tim da ljudi mogu da uvek natočaju svoje flaše, samo što moraju da vode računa o tome da flaša bude ispravna, naravno higijenska. Pošto je od 1. jula, kada je Mlekomat počeo da toči mleko, do ovoga snimanja prošlo nekoliko dana, interesovalo nas je kakvi su prvi utisci Beograđana. Generalno ljudi nije im baš poznat ovaj koncept prodaje i kada čuju kako to sve funkcioniše i šta je u stvari proizvod, svi odreaguju, ovo je neverovatno, ovo je nešto što nam je trebalo, ovo nam treba više nego ikad. Juče mi je poslao jedan čovjek poruku, slušaj, doveo si mi kozu i kravu u komšiluk, morao sam da te dodam za prijatelje i tako dalje. Tako da zaista ljudi pozitivno reaguju i za sada dolaze nam Mlekomat i starija i mlađa populacija, ljudi sa porodicama takođe žele, kao što sam i ja želeo svom detetu da pružim nešto najbolje i oni žele da probaju to. Ja znam da mi imamo kvalitet da opravdamo njihovo poverenje i to je sigurno nešto na čemu ćemo nastaviti da radimo kako bismo opravdali to poverenje koje dolazi sa njihove strane. A sada da čujemo ono što sigurni smo mnoge interesuje. Kako se Mlekomat koristi? Ako niste poneli svoju flašu, prvo se kupuje staklena ambalaža na aparatu koji je pored Mlekomata i onda se dolazi do Mlekomata gde se u zavisnosti od toga koje mleko želite, kozije ili kravlje, bira se mleko, ubaca se novac, otvore se vratanca i aparat odradi celu proceduru. Toči tačno nakon jedne litre, on automatski staje, tako da u suštini, ajde kažemo, pametni aparat. Mi smo se zaista potrudili da u koracima objasnimo ljudima kako to ide i na samom automatu. Ko bude malo bolje pročito, ne može da se ne snađe. I ono što je zanimljivo, da prvi put kada prođu ceo proces, posle toga su srećni, dolaze, čak objašnjavaju drugim ljudima, ne tako, nego ovako i tako dalje. Tako da prvi put je samo onako malo može da bude zbunjujuće, ali mi se trudimo zaista da u svakom trenutku neko bude tu i da pomogne ljudima da mogu bezbedno da koriste aparat. Znači, bez brige, samo pratite uputstva i doći ćete do svoje litre domaćeg pravog mleka. Novobeograđani su mirni. U njihovom komšiluku radi ovaj Mlekomat, a ukoliko ste vi iz drugih delova grada, imamo lepe vesti. U planu su još tri lokacije za postavljanje Mlekomata, a do septembra će barem jedan, prema rečima našeg sagovornika, početi sa radom. Zato samo redovno pratite društvene mreže i profil Mleko i Mleko. Budite informisani i častite svoju porodicu ovim eliksirom zdravlja.
Već nekoliko godina naša novinarska ekipa sa raznih strana dobijala je informacije da se u okolini Gornjeg Milanovca nalazi porodično imanje idealno za beg iz grada i koje je pravi primer etno domaćinstva. Na naše veliko zadovoljstvo, nedavno smo bili u tom kraju i želja da upoznamo aktere te priče nam se i ispunila. Na svega sat i po vremena od Beograda, u srcu Šumadije, na padinama Suvobora, nedaleko od vrha Rajca, ušuškalo se selo Lozanj, a u njemu i biser etnoturizma Srbije. Da nismo subjektivni i da ne kažemo samo to mi, potvrđuju brojne recenzije na internetu i što je najbitnije dobar glas koji se prenosi lično. A zašto je Lozanska terasa mesto koje tako brzo priraste za srce, postaje vam jasno čim kročite na ovo imanje u kome je sve smišljeno s puno ljubavi i koje odiše porodičnom idilom. Da bismo još bolje razumeli sve, upitali smo idejnog tvorca ove priče kako je sve počelo. Moji roditelji su ovde čitav život, žive na ovom imanju, rade, bave se poljoprivredom. Ja sam ih iznenadila kada sam posle 10 godina boravka u Beogradu odlučila da se vratim na selo i da pokrenem ovu priču sa seoskim domaćinstvom i tada je ovo domaćinstvo dobilo ovakav izgled, da kažem, malo ulepšan. Mada uvek je ovo imanje bilo uredno, mama je uvek imala puno cveća i tako da ovo je samo neka mala nadogradnja. S obzirom na činjenicu da je naša domaćica diplomirani ekonomista u turizmu, interesovalo nas je zašto je rešila da napusti Beograd u kome čini se za njenu struku uvek ima posla i vrati se na porodično imanje koje do tada nije bilo deo turističke ponude. Još tokom studija počela sam da radim u turizmu, radila sam dugo kao turistički vodič i sve to negde posle 10 godina mi je na neki način dosadilo i sam život u Beogradu više. Kad čovjek počne da radi iz tih studentskih dana, kad se prebaci ono posao, stan, više Beograd nije ono što je bio dok je čovjek bio nešto mlađi. Tako da sam odlučila da odem iz Beograda jer sam čekala petak da bih otišla i prelomila sam i vratila sam se ovde na porodično imanje. I tako je draga Zorica svoj život učinila vikendom koji je svake nedelje iščekivala dok je živela u Beogradu. A na veliku sreću svih ljubitelja prirode i etno ponude, dve godine nakon povratka u Lozanj 2015. otvorila je vrata ovog seoskog turističkog domaćinstva za prijem gostiju. Prva ideja je bila ta zdrava hrana i zdrava sredina. Ja sam i taj sajt, prvu verziju koju sam postavila, nazvala Bežimo iz grada. Upravo to, upravo neki beg od stresa i gužve gradske u mir i lepotu i tišinu srpskog sela, sve to obuhvaćeno sa dobrom hranom. Ako može da ima još neki dodatni sadržaj, znala sam da odmah moram imati bazen, jer u ovom selu se niko nije bavio seoskim turizmom i znala sam da mora postojati to nešto što će da dosta ljudi ubedi da dođu. Neki bi došli i bez bazena, ali većini je to bio klik da dođu, naročito u letnjem periodu kada je sezona. Kada gosti dođu, često istaknu reče nam Zorica da se ovo domaćinstvo nalazi na idealnoj lokaciji za obilazak tog dela naše zemlje. Pa tako oni koji vole istoriju najčešće posete Takovo, mesto gde je Miloš Obrenović podigao drugi srpski ustanak. Zatim zaselak sela Šaran i Savinac, u čijoj crkvi je sahranjena Mina Karadžić Vukomanović, ćerka reformatora srpskog jezika Vuka Karadžića, a neretko ih put odvede i do Topole, Oplenca, Vrnjačke banje, Mokre Gore. A kada se umore i napune utisaka, čeka ih domaćinska atmosfera koja leči dušu u Lozanskoj terasi. Ovde dolaze jako fini ljudi. Uglavnom su to porodice sa malom decom koje su orijentisane ka prirode, koje žele da daju primjer svoje deci i da im pokažu na našem primjeru to kako to sve izgleda i životinje i poljoprivreda sva ta, da to sve može da bude jedna cjelina. Najčešće je to kao neki vikend turizam od petka do nedelje. Ljudi su uslovljeni
poslovima koje rade, baš ono od čega sam ja svojevremeno pobegla. Ali budu ljudi koji provedu ovde i dane odmora, pa to bude 5, 7, 10 dana. Ali, da kažem, najčešće je taj kratki neki period i najveća potražnja je za vikendima. Definitivno zaštitni znak ovog seoskog turističkog domaćinstva su životinje. Pa dozvolimo našoj sagovornici da kaže ko su sve stanovnici ovde. Ne znam od kojih životinja da počnem, da mi se ne naljute. Šalim se, pa imamo pse, mačke, imamo zeke, imamo ovce, koze, imamo svinje, ćurke, koke, patke, ako sam nekog zaboravila. Naljutit će se. Sigurni smo da se niko na Zoricu neće naljutiti, jer zaista nikada nismo videli da se neko sa toliko ljubavi i pažnje odnosi prema svakoj životinji na imanju. Punog srca posmatrali smo njihov odnos i utiske smo sa zadovoljstvom preneli našoj domaćici. Drago mi je zbog toga, to i gosti kažu da su životinje oličenje ovog domaćinstva kada ih upoznaju. I ja se bavim malo društvenim mrežama pa ih često stavljam. I onda imali smo goste koji su došli samo da bi upoznali te životinje. Jer rekli su mi nismo više mogli da ih gledamo na mrežama, došli smo da ih upoznamo lično. Svaka od njih ima neki svoj karakter, većina je tu nekoliko godina, pa i ovaj najstariji pas, on već ima 10 godina, tako da svaka od njih zauzima neko posebno mesto na ovom imanju. Pored ljubitelja životinja, gosti Lozanjske terase su i oni koji žele da budu sigurni u kvalitet namirnica koje će se naći na trpezi. A kada ste ovde, znajte da je svo voće i povrće uzgajano i za porodicu domaćina i za goste, što najbolje svedoči o kvalitetu. Mi smo izabrali taj teži put, ali baš iz tog razloga da bi znali šta jedemo i šta pijemo. I došlo je to vreme i tek dolazi kada će to stvarno da bude sve veća razlika nego što je i sada je, ali mislim da će tek biti ova masovna proizvodnja apsolutno. Mislim da ne čini dobro za zdravlje čoveka. Mi smo se odlučili da znamo od početka do kraja kako idu proizvodni ti procesi i na kraju znamo da smo izabrali tu zdraviju varijantu života. A sada je red da čujemo koliki su smešteni kapaciteti i kad je sezona ovde. Prilike u ovoj kući koja je samo za goste imamo 4 sobe i tu je ukupno 14 ležajeva. To su 2 trokrevetne i 2 četvrokrevetne sobe. U ovoj drugoj kući mi boravimo i tu ne borave gosti. Znači samo ova velika kuća je za boravak gosti. Period godine kada mi imamo najviše gostiju je od juna do septembra. Znači ta 3 letnja meseca su sa najvećim brojem gostiju, mada mi imamo goste tokom cele godine, kada je god neko lepo vreme, kada su neki praznici. Možda 2 meseca kada gotovo da uopšte nema gostiju su mart i novembar. A svi ovi drugi meseci, ako se ukaže neko lepo vreme za vikend ili za neki praznik državni ili verski, eto i gostiju. Jedni od tih gosti od sada pa nadalje ćemo definitivno biti i mi, ljubitelji životinja, dobrog zdravog zalogaja i seoskog načina života. Drago nam je što smo napokon i svojim očima videli sve ono o čemu su nam brojni prijatelji i saradnici govorili. Ukoliko i među vama gledaoci ima oni koji bi da u srcu Šumadije uživaju svim čulima u netaknutoj prirodi, pomažu u poljoprivrednim radovima, zabavljaju se sa životinjama, rashlađuju tokom letnjih meseci u bazenu, spavaju sa otvorenim prozorom i bude se okupani suncem i svežim vazduhom, Lozanjska terasa je pravo mesto za vas. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.